pred kraj klipa sam hteo da vam ispričam onaj story time što sam rekao da je stvarno bila zeznuta situacija, da su nas bukvalno mogli vratiti u Srbiju. E, gledajte ljudi, sad slušajte ovo. Ja, znate da se dosta sprdam kroz klipove, da znam dosta da trolam ljude, da zezam. Ljudi, ja i Goldi smo došli u Španiju. Ja sam upalio kameru, došli smo do španske policije, ja sam sprdao tog čoveka, on kao daj nam pasoš, ja mu dao pasoš, ja mu rekao gde si bro. I kasnije on rekao kao nemoj ti mene da nazveš brom. I uglavnom taj policajac je mene i Goldi je pitao kao pa gde vi, što ste vi došli u Španiju? Ja rekao pa brate, rekao mi smo youtuberi, došli smo tu da snimamo, da se zezamo. I on je kao pa morate da imate hotel, ja rekao ma nemamo hotel, rekao pusti nas. Ja ljudi, skoro sam shvatio ovu državu neozbiljnu. Ko je Srbija, ono, u Srbiji možeš da radiš što hoćeš. I uglavnom, mislim na hate. I uglavnom, on je rekao kao, pa vi ne možete, kao, nemate bukiran hotel, nemate hotel, kao, morat ćete da se vratite za Srbiju, kao, ili ću vas tu pričekati, ili kao, rezervišite hotel. Jebote, led, ljudi moji, ja i Goldi smo došli bukvalno ovde da se zajebamo, kao što vidite, prespavali smo na plaži, zelazali smo se, ono radi YouTube, radi kontenta, kao, što bi uzimo hotel. I kaže, ništa, morate rezervisati hotel. Ja reko, razmišljam, jebote, 10 dana u Španiji, hotel sigurno oko 1200 evra, to, brate, pucamo bez veze. Ali onaj burazer što sam ga pozdravio, znači, videli ste, on je, brat, izašao nama u sutra, znači, brat Srbin, ljubi ga, brat, znači, u krv. On je dao... On je dao tetkinu ličnu kartu, jer tetka drži hotel. Da. Eda. On je dao nama... On je dao na... Ja mu zabacio ovo. On je nama dao od svoje tetke ličnu kartu i dao nam je, pošto njegova tetka drži neke apartmane i bukvalno je fejkovo, znači fejkovo da ćemo mi biti kod njegove tetke u apartmanu, ludilo brate. I ništa, uglavnom burazer, znači nam je sve sredio, otišli smo kod tog policajca posle 10 minuta, ja rekao vidio brate, mi smo tu u apartmanu kod tog, rekao imamo tetku u Španiji, nešto smo izmislili, tako da ljudi ne mogu dalje da verujem, nadam se da ste mi skotali ovaj story time, znači mogu biti jako veliki problem jer ovo je nonsense, znači nemoguće, mislim, ne sme ovo da se radi da ti dođeš u Španiju i kao da chillaš, kao naš, kao blejiš tu, spavaš po plažama, to ne sme, tako da ljudi, kršimo zakone.